Mihajlo Perović iz Smedereva i Lazar Mihajlović iz Niša. Evo, nova dva kandidata u četvrtom krugu emisije Zvezde Granda. Mihajlo kreće prvi sa pesmom Raširi ruke o majko stara Šabana Šaldića. Mihajlo je u timu kod Aleksandra Milića. Milija. Tako je. Pratnja je brat. Mihajlo brat. U razred. Iza sedam gora i mora, ja sam ti usamljen, majko, znaj. I stalno čeznem i mislim, kad ću da dođem u rodni kraj. I stalno čeznem i mislim, kad ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Nije mogu da pretpostavi da će raditi sa Milijom. Do pre par meseci, jel? Nije mogu. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Kad naša bašta sva Mihajlo, iz Smedereva odlazimo za Niš. Lazar Mihajlović. U timu Dragana Stojkovića Bosanca. Sačuvaj tajnu. Duško Kostić, prva pesma. Ovde su drugari Lazarovi. Koju tajnu hoće da sačuva? Ne znam, on je mi to tajnu. Neće da priznati. Žuto lišće, ljubavi naše, da jesen rana odnese sreću u srcima našim, nek ostanu tajne. Čuvaj svoju, ja svoju poneću. O žute volišće ljubavi naše, da jesen rana odnese sreću u srcima našim, nek ostanu tajne. Čuvaj svoju, ja svoju poneću. Sačuvaj tajnu ljubavi moja, nikome reci u teškom trenu, zašto je čovek bez reči pošao, ostavio uplakanu ženu. Sačuvaj tajnu ljubavi moja, nikome reci u teškom trenu, zašto je čovek bez reči pošao, ostavio uplakanu ženu, ostavio uplakanu ženu. Hvala Lazare, čuli smo njegovu pesmu. Možete vidjeti da glasova još nema. Mihajlo, bit će, evo, brat Vidovica. Mihajlo, plačite oči moje, ali od radosti, ne od tuge. Kao što je Mili veseo i daje ritam. Druga pesma, Ivča Ahmedovski. U ono vreme nisam ni znao koje bogatstvo imam kraj sebe. Sad ništa nema, a sve bih dao da opet srećenom učinim tebe. Sad ništa nema, a sve bih dao da opet srećenom
učinim tebe. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Marije, nešto onako to ne radi. Viki je oduševljena. Viš ti kako je to sad, polarizacija. Da, kao i život. Kao i kapa tvoja ili već šta. Je li tako? Te zovu prle možda. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Evo, Violeta je dala glas, bar jedan ima ovde. Lazar, taman je. Taman. Je taman? Taman. Kadid Bešlić. Treba da se izađuska malo, je li tako? Vas dvojica ko u živom zidu. Dobro večer, a i ovo sreće, taman, taman, taman je. Moja ruka oko tvoga struka, hej, labude. I ovaj ritam da se mene pita, taman, taman, taman je. Da pokrene ludilo u vene, je, volim te. Sve je jasno kao noć i dan, da te nema ja bi bio sam. Samo život kraj tebe, taman je, taman je. Sve je jasno kao noć i dan, da sa tobom uživam. Sve što radiš labude, taman je, taman je. Ajde malo zaigrajte, momci, visoki ste, znate to, ajde, ajde. Sve je jasno kao noć i dan, da te nema ja bi bio sam. Samo život kraj tebe, taman je, taman je. Sve je jasno kao noć i dan, da sa tobom uživam. Sve što radiš labude, taman je, taman je. Sve što radiš labude, taman je, taman je. E, da vidimo, 3, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 5, 4, 4, 4, dakle, ujednačeni ste, momci, obojica ćete otići u baraž i ponovo se predstaviti sa drugim pesmama i boriti tom prilikom. Evo i ko nam je pevao, Mihajlo Perović, Smederevo, 20 godina iz Srbije, momak, dobroveče, dobrodošao i jedan Nišlija sa nama, Lazar Mihajlović, dobrodošao i ti. Dobro večer, bolje vas našao. Borili su vas mentori, to smo videli. Mili je bio izuzetno veseo kada je Mihajlo u pitanju. Čućemo svakako i završnu reč tvog mentora. Ana, izvoli. Momci, dobroveče. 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 Mihajlo, vrlo jedna kontroverzna ličnost kad si ti u pitanju. Tako mi deluje. Kratko ošišan, sad očekujem da pevaš neke... Ma nije ni pop rock, nešto žešće od toga. A ti kreneš sa ovim lepim narodnjačkim pesmama, raširi ruke o majko stara i tako dalje. Mislila sam da ti ne dam glas, ali kraj druge pesme je pokazao da ti možeš mnogo više i mnogo bolje. Kraj je bio fantastičan. E sad, da li ti nisi dovoljno vežbao, da li te trema negde pokosila, šta je u tvojoj glavi, to ne znam, ali kad sam čula taj kraj, shvatila sam
da mogu da ti dam glas. Što se momka broj dva tiče, Lazare iz Niša, jedna prelepa, predivna boja glasa, onako somotska, plišana, ne znam kako. Milovao si mi dušu sve ovo vreme i odavno nisam čula pesmu Sad čuvaj tajnu ljubavi moja i to onako prevagnulo da glasam i u budući za tebe. Hvala puno. Hvala, a viš kandidat broj dva, kako si kamuflirao? Prošli put beli džemper, pa ispod stomak, pa sve ovo. A vidi ga sada, a? Malo je smršao, pa sve crno. Krenuo sam na trening. Hvala na savjetu. Da. Treniraš, jel da? Da. Znači, ti i Bosanac trčite zajedno. Džogiramo. Da. Ti trčiš, Bosanac sedi i gleda kako ti trčiš, dobro. Ajde da čujem Snežanu. Baš me ovo sada interesuje. Ja znam zašto Snežana nije dala glas jedinici, ali neka ona kaže. Ne znam šta ti znaš, ali zaista vrlo delikatna situacija. Ne znam kako bi to mogla kratko, ali pokušat ću kratko da objasnim. Mislim da se tvoja boja glasa i tvoj izgled ne slažu sa repertoarom koji si večeras odabrao. Takođe, interpretacija tehnički tačna, a emotivno nula. Mislim da je tu problem, neosporno je da si mali, i lep momak, pa to je jedina zvezda koju... fantastično muzikalan. Samo da, mislim da treba da promeniš repertoar, mentora, da usaglasiš. To si rekla prošli put, treba da promeni mentora. To se sećam i da će propasti i tako dalje. I da bi najbolje bilo da on dođe kod tebe i sve to. Ne, ja to nisam rekla da treba dođe kod mene. Ja sam rekla, ja znam šta sam kazala. Nemojte pokušavati mene da ubacujete u mašinu. Ja sam samo kazala da treba da te dodele nekome od nas, a meni lično mene. Ne. Dobro, nisam to je tako rekla. Tako je. Prema mene. Tome... Misliš da ne dobije najboljeg mentora, nego da dobije sa strane nekog? Strašno bi bilo da zbog raskoraka ne prođeš dobro, jer ti definitivno si dobar pevač. A na usta... Šta radi, Đorđe? Zaveži mu kesu, zaveži mu dole kesu. Da ne pređe na njega, ovi što nisu glasali. Da. To bi bilo to, ja nisam mogla da dam glas, ja nigde emociju nisam čula. Kako nije bilo emocije? Nisam čula dinamiku, sve je bilo u fulu gore. A tačno što se tiče tehničkog izvođenja. Tako da, mislim da bi samo trebalo da pažljivije biraš. Još više radi. Biraš repertoar. Dok je kandidat broj dva, nekako dopalo mi se sve to, tako da, eto, glasala sam onako kako sam osjećala i čula. Hvala najlepše. Dobro, Kesa Džija, izvoli. Ovako, kandidat broj jedan, meni prijatnija boja. Tako. Meni prijatnija boja i tačnije si pevao. Kandidat broj dva, kao da si na sedativima. Ti si meni tako zvučao, tako si se ponašao, tu energiju nosio, šteta, jer imaš fantastičnu boju. Kesa na glavi je, otpor protiv replike Saše Popovića, bit ćeš na televiziji. Mi koji smo na televiziji imamo samo probleme, jer nas prepoznaju svuda i gde treba i gde ne treba. Pa to nisu problemi, to je lepo. Pa, za kako kome, ima i ružnih stvari, tako da ću ja danas celu emisiju imati kesu na glavi i bit ću do kraja sa njom. Bićeš na televiziji sa kesom i bez kese. Dobro, u redu. Ceco, izvoli. Ja sam dala prednost kandidatu broj 1 iz razloga zato što ja smatram da si ti neobrušeni dragulj. Tako je. I hvala puno. Meni se jako sviđa i kako ti izgledaš i kako ti pevaš. Mi ovde tražimo zvezdu Granda i mislim da se potpuno uklapaš u to što mi tražimo. Na tebi zaista mora da se radi, da ti se biraju pesme, da malo to ispraviš A, E, U, da nije dominantno pri trilerima. Kako znači, Bosanac ima udela u Cecinom izlaganju? A, O, E, I, U. Što u mom izlaganju? To samo Bosanac. Pa nije me pravio Bosanac. Znam to, pa sam rasla uz njega. To je tačno. Ne, ali to mi je, na primjer, zaparalo uši. To su sve neke stvari koje se daju ispraviti. A Bogu hvala, ti imaš materijala gde na tebi može da se radi. I mislim da
ove godine mili te sreće da radi sa tobom. Ako sledeće godine se ponovo prijaviš, ja bih volila da budeš u mom timu. I želim ti zaista svu sreću. Što se kandidata broj 2 tiče, lepa boja, ali nekako Hvala. Od prošlog puta si mi bio, što kaže Đole, uspavaniji. Znaš, nisam osetila onu tvoju energiju u stubre muževnu boju. Ide malo i energije da na sve probudiš, da kad zagrmiš s tom glaščinom, nekako si mi bio uspavan. Eto. Dobro. Maro? Ja sam birala kome je manje smetao. I to je sigurno bio kandidat broj 2. Kandidatu broj... I dala sam ti glas zbog prve pesme koja je bila lepa. Sve ostalo je rečeno. Kandidat broj 1. Mihajlo, meni je jasno da ti ovaj program voliš. To mi je stvarno jasno, jer vidim da ga forsirate i ti i tvoj mentor, verovatno misleći da što se više forsiraju narodnjaci, to ćeš ti sve bolje i bolje prolaziti. To je sigurno Miljevo razmišljenje, jer ga poznajem. Ali ti ovo ne osjećaš, momče. Ti ovo ne osjećaš. Što je logično. DNK ti ne dozvoljava. Razumeš? Isto to sam mogla da kažem i prethodni krug kad si uzeo da pevaš Vidu Pavlović. A šta on osjeća, Maro? Pa ne znam, Sale. Neka, on može, pa da, recimo, peva, ajde, on može da otpeva narodnjaka nekog lepog. A ali, čekaj, ali moram, da ga pitam, moram da ga pitam. Šta voliš da pevaš? Šta inače pevaš? Evo. To što peva. Čekaj, nisam tebe pitao. Kaži. Ja sam narodnjak u srcu. I pa duši. I to je u redu. Interpretacija je bila fantastična. To je u redu, to je u redu, to je u redu. Maro, ja znam ovog dečka. Sale, ali postoje narodnjaci. Isključivo peva narodnjaci. Sale, ali postoje narodnjaci osim Šabana Šaulića. I da. Vide Pavlovića. Da, tako je. Izvinite, ljudi, o čemu pričate? Pa pevo Ipčeta. Šta? Nema emociju. Nema, ne ostaje. Nije od toga da. Nije kompatibilno. Kao da mu kroz telo ide voda. To ćete vidite. To je, to je ono što sam ja... Znači, kroz telo ti teče voda. Razumeš? Nemaš, nije kompatibilno. Bluetooth, nema ta se. On off, Wi-Fi, ne ide. Razumeš? Tako ja to vidim, tako ja to osjećam. Što ne znači da možda nekog drugog narodnjaka ne bi pevao fantastično. To konkretno ja ne osjećam ič. Izvini, to je moje mišljenje i moj stav. Ali ako si već rešio to da pevaš, to istovremeno znači da te ukrase koje hoćeš i treba da izvedeš u tim pesmama, moraš da vežbaš dok ne poplaviš. Ali ja ne znam jel ti to radiš, još manje ne znam sa kim. Razumeš? To se druže mnogo vežba, osim ako ti nije dato po rođenju. Tako je. To je to. Mako ti nije dato na rođenju, možeš da vežbaš da preko sam. Aj, Viki, ti. A ja izvoli, Viki. Nešto. Daj, Viki, da čujem. A, izvoli, kumo. Ja sad ne znam da li ću napraviti neku zabunu ili neko negodovanje kod ostatka žirija. Meni se mnogo dopalo kako je ovaj momak pevao. Meni se jako dopada kako peva narodnjaka. Pa to tražimo svi ovdje godinama. Prvo, njegov izgled u skladu sa ovim pesmama, to nema baš tako, nije tako često videti. Ima ljudi koji pevaju narodnjake i možda ne izgledaju baš tako moderno, mlado. On je u skladu s ovom novom generacijom fizički, kad ga ti vidiš, a peva narodnjake, pa po meni ubija. Pa lutka. Ubija. Znači, ubija. Meni se dopada i tvoja boja glasa i Trilere. Ja, za razliku od njih, baš čujem da je tebi to u venama, u krvi. Tako. Ti to voliš, ti to živiš. Meni se to mnogo dopalo. Dobro. To je moje mišljenje. Dobro. Što se tiče Lazara, pa Lazare, ti si moje nišlija i naravno da si bio najbolji. Dobro. Mislim, odlično, stvarno. Da čujem Bosanca. Pa meni je milo što žiri, naročito Viki, moja Viki. Da, tako je Bosanac. Lepo sluša, počela je da sluša muziku, pa i ovo dvoje će se prepakovati, nije to problem nikakav. Ali ja smatram da je prvi kandidat tako mili i dozvoli da nešto kaže. Naravno. Bez veze, šalim se, bio si odličan. Odličan si bio. I mislim da je Sneža u pravu, da se treba njoj dodeliti, jer ona je to izrazila želju i u novinama koje Mili ne čita, tako da je bi bilo, tu bi ga još zatrilerisao onako muški. Nisam, lažu, pusti, izmišljaju. Nisam, šalim, ništa bio izjavila. Bio si odličan. Što se tiče mog kandidata, on je imao jedan hendikep, on je diplomirao drugi fakultet u vreme naših proba, pa je bio... Drugi fakultet? Jest, drugi fakultet. Takvi smo mi iz Niša. Jeste, diplomirao je ekonomiju i ne znam šta si ranije... I mašinstvo, master mašinstvo.
Eto, to je program. Svaka čast. Bravo, bravo, majstor. Bravo, bravo. A pošto i mentor ovaj, ekonomista, tako da smo po toj osnovi... Pa jesmo malo diskutovali o financijama, ali tu bi nam više Viki pomogla i Saša, pošto oni samo sabiraju, a mi može i delimo ponekad, ali teško. Tu smo uvek za vas, naravno. Mili, izvoli, neću komentarišati. Gle, ja prvo želim da naglasim jednu stvar, a to je da je Mihajlo dobio panik kad je prvi put nastupao. Aha. I ja sam ga spasio. Bravo. I gledajte, za Mihajlo je, samo da vam kažem nešto o tom dečku, da vidim na koju foru on je dobio 6 glasova, jer meni to stvarno nije jasno. Mihajlo je san svakog mentora i san svakog ovakvog šova. Znači, Mihajlo se diže u 8 ujutro, počinje da vežba. Veruj mi, ja kad njega slušam, samo gledam da li bi ja dao pare da idem da slušam takvog dečka. I svako jutro, mi se čujemo svaki dan telefonom, na videokolove, u studiju, svugdje. On je nešto što mi godinama tražimo ovde. I ja, dobio je sad 4 glasa. Svaki tvoj kandidat koji malo propeva je nešto što godinama nismo tražili. Dečko je rođen za tu vrstu što muzike, a može da peva i druge, druge stilove, ali on toliko to izvodi tačno, iz srca, i jednostavno neguje tu muziku, da ja mislim da mi to u šou moramo da imamo i zato nismo čuli to srce? Tu vrstu muzike. Kako nismo čuli tu emociju? To je ono to što je jedino već smeta. Problem koji nema veze sa muzikom. Ovo, zašto on nije dobio 2 glasa, to nema nikakve veze s muzikom, kao što poštujem vaše mišljenje, poštujte vi moje. Naravno ovo, da poštujemo, što nije dobio 6 glasova, to sa muzikom nema veze. Da nema emocije. Mihajlo je muzičar, svira 5 instrumenata, čak je bio na guslama, prvak države ili nešto. Jednostavno, muzika mu izvire iz svake ćelije. E, sad dajte mi krupno Mihajla Perovića. Nasmej se, ajde, daj da vidim taj... Još malo, još kini dobro. Kini sako, molim te. Ma to je nasmesi. Kini sako, da. Čekaj, mili. Ej, Joe. Da obradujemo ženski deo. Daj mi kesu ovu. Da. A ne dam. Daj, molim te. Može 50 dinara je kesa, majstore. Koliko? 50 dinara. Daću ti 100 dinara, daj mi kesu. A nemoj, možda ima koronu, pa ti... Čekaj, ne mogu 100 dinara ti dam, mnogo je za kesu. Ne mogu, nego sam mislio da mi daš kesu, stavim miliju na glavu, ajde. A to, evo odmah. Ako je za njegovu dobro, glavu... Dobro, dok se vi međusobno darujete, ovde je situacija više nego jasna, Mihajlo, kod tebe su podeljena mišljenja. Možda je važno ono što ti negde misliš i osjećaš, ali sigurna sam da ćeš biti na pravom putu da dobiješ prave savete. Lazare, ovo je bilo ono što si ti. Uživali smo. Absolutno. Hvala. Imate vremena do baraža da se još malo koncentrišete i da date svoj maksimum. Mi ćemo vas sa zadovoljstvom čuti ponovo. Hvala svima. Hvala, momci, uživali smo.